I ono o čemu ja pričam, da kada odem u Čačak, moj rodni grad, svako veče ili svako jutro vidim tragove od pola kilometra, a zapravo ne znamo šta. Kada je krenula ova čistka, a ja je zovem čistka, nebo je bilo 5 dana čisto i mogli smo da dišemo normalnije. Ne znam da li ste primetili da nebo uopšte nije imalo tragove i da je prosto kiseonik bio drugačiji. To znači da su oni nas i trovali, uticali nam već, dakle ono što će nam raditi čipovima, da su pokušali i u priličnoj meri uspeli da utiču na našu psihu, odnosno na naše raspoloženje, da smo bili stalno umorni, da smo bili stalno pospani, da nikada nismo imali dovoljno energije. Prema tome, ovo je nešto što je očigledno moralo da se uradi, opet kažem, žao mi je svake nevine žrtve, ali nešto je moralo da krene u odbranu čovečanstva, ne zato što ja mislim ili ne mislim na jedan ili drugi način. Prema tome smatram da je ovo zapravo pobuna i da je ovo zapravo odbrana od neofašizma. Ja sam objavio jedan svoj post da svi oni ljudi koji su bili zaduženi za one podele, koji su prisutni na televizijama, ja se izvinjavam, sad će ponovo dobiti zadatak podele srpskog naroda. To je ono što mene najviše muči i ono što me najviše brine. Samo delite narod, ne shvatate suštinu, kao što je recimo ova suština ovog zakona, o čemu smo pričali. Mislim da je Rusija delovala u poslednjem trenutku. Neću licitirati time da li je ovaj, kako bih rekao, manevar na Ukrajinu bio dogovoren ili nije dogovoren, nekako je uništena za 24 sata. Žao mi je običnih ljudi, kao što mi je žao Srba iz Krajine i svakog nevinog čoveka koji strada. Međutim, što se tiče informacija kojima ja raspolažem, to je da je preko 19 laboratorija, biolaboratorija, bilo na teritoriji Ukrajine, verovatno se radi i o brojci od 119, i da je bio planiran nuklearni napad, odnosno napad biološkim oružjem na samu Rusiju, tako da je Rusija morala da deluje preventivno. Ne smatram da je, ja pažljivo slušam šta govori Vladimir Putin, ne govorim o nekim simpatijama ili nesimpatijama, ali čovek je lepo rekao, znači da mi nismo reagovali, bili bismo napadnuti, ne bismo više mogli da se branimo. Prema tome, on lepo kaže, izvedite civile, nećemo da vas gađamo tačno one laboratorije koje su skrivene pod zemljom i koje postoje, koje su instalirane od strane Zapada, a upravo zarad daljeg širenja biološkog oružja. Ono što sam poslednje saznao to je da nije reagovao da bi se iz tih laboratorija u Ukrajini, znači vazdušnim putem raširilo besnilo, je li tako, znači modifikovano besnilo, gde bi ljudi jedni i druge napadali i umirali u jako kratkom roku. Znači to je informacija od juče. I da je i to sprečeno, jer jednostavno pogledajte, svi ovi avioni koji su leteli, dominantno su leteli iz Ukrajine, iako su procurili informacije o 4 laboratorije u Srbiji, a to je na Torlaku, u Kraljevu, u Nišu, ne znam gde je četvrta, verovatno vi bolje znate, i to baš tamo gde su aerodromi, znate, tamo to je veterinarski zavod u Kraljevu, a tu su Lađevci, zapravo od nekog aerofašizma, ako hoćete, ili elektronskog fašizma, koji je u punom jeku, nema tu, sad smo govorili upravo o tome. Prema tome, to je neko moje stanovište i mišljenje. Mislim da je Rusija reagovala u poslednjem trenutku, jer 30 godina upozoravaju, nemojte širiti NATO. Gorbačov je dobio usmeno obećanje da se NATO neće širiti. Oni su došli praktično na granicu Rusije. Rusija je za Ukrajinu rekla, iako je sve znala, nemojte. Oni su naljčavali i NATO i Evropsku uniju. Kada je došlo do granica, kada je došlo do svega onoga što se dešavalo u Zaporožju, u toj nuklearnoj elektrani gde se i nalazi jedna od tih biolaboratorija, onda je Putin rekao gotovo, znači preventivno krećemo u napad da ne budemo napadnuti. Eto, to je negde neko moje mišljenje. Nadam se da neće doći do nekih velikih podela unutar srpskog naroda koje se kreiraju, samo da se narod ne delje. Mislim da narod nije podeljen po tom mišljenju, jasan stav, prosto naš stav je negde jasan, mislim da neće uspeti da urade ono što su radili tokom ove prethodne 2 godine, pa ćemo videti, možda i ne dođe do primene ovog zakona, jer, znate, kažu ne pravi planove da ti se Bog ne bi smejao, ali izostave imenicu đavole, ne pravi planove da ti se Bog ne bi smejao. Tako da nam poturaju. Prema tome, mora se krenuti protiv napad. Ovo je, po mom mišljenju, protiv napad za odbranu čovečanstva. To je moje mišljenje. Ne znam, jeste videli sliku što kruži internetom, sad ne znam da li je tačna, ali vidimo da, recimo, NATO pakt ima NATO baze bukvalno okruženo celom Rusijom.
Pa da, pa to se podrazumeva. Pa čak smo i mi dozvolili prelet, ja mislim da je to omogućio Vuk Drašković posle Dačić, prelet preko teritorija, tako da time smo potpisali smrtnu presudu. Dakle, prelet preko teritorija Srbije znači da mogu da nas truju i njihovi i naši izdajnici sa naših aerodroma, pre svega sa Lađevaca i sa Batajnice, a i oni preletom da rade u toj nekoj svetskoj agendi. Prema tome to se videlo i to se znalo. Prema tome nije niko lud da krene u napad, nego je to zapravo bila preventivna samoodbrana. Eto, ja mislim da je ovo bila preventivna samoodbrana. A internetom kruži informacije, ne znam da li ste vi do toga došli, recimo da je Vladimir Putin đak Klausa Schwaba sa Svetskog ekonomskog foruma, pa da li je to istina po vama? Pa pazite, sad mogućnost manipulacije je jako velika. Da li je ili nije, to će vreme nije ograničeno kao mi. Ograničeni su naši životi, a vreme će da pokaže ko je u pravu i ko nije u pravu. Ne znam koliko je to tačno, naravno ne bih voleo da je to tačno, ali prosto, znate, i u Rusiji je 70 miliona ljudi, ali on je morao prikriveno da igra neku, nije ih on. Prosto je, to bi ko je hteo, u Rusiji nije bilo vrste pritisaka kao što je to bilo posebno u Srbiji. Prema tome, taj čovek mora da igra prividno, verovatno, njihovu igru, da slučajno ne bi prevremeno bio, pod znacima navoda, provaljen ili na bilo koji način dezavuisan. Sad, možda i jeste, da li on učenik Klausa Schwaba ili nije, ja to ne znam, ali znate, svakome kome pružite ruku mogu da kažu, ovaj se druži s njim, on je njegov fan ili je njegov, jel tako, učenik i tako dalje. Prema tome, pustit ćemo vremenu, nećemo pustiti mahinacijama i manipulacijama da vidimo šta je i ko je u pravu. Prema tome, iskreno ne znam, ali mi se ne čini da je tako. Eto. A možda ja grešim. Vreme će da pokaže. Nema tu greške. Vreme ne greši. Kako gledate na političku scenu u Srbiji, da li običan čovjek ima pravo kad kaže da nikome ne veruje i da svi lažu? Da vam kažem nešto. Ovaj početak, ove kastinske uprave, ovih političkih, izučavao sam dosta ovih nekih mesec, 2, 3, koliko mi nije nešto bilo na ovim off medijima, off Broadway ja to zovem, pa govorim o tome da je ta kastinska uprava upravo krenula sa crkvom, jer kad nismo imali državu, imali smo crkvu, gde se sad isprovodi završni čin ekumenizacije, prema tome ovo je sada apsolutno jedinstvo. Političke partije su nova religija, a religije su opijum za narod. Ne zaboravite da su i judaizam i hrišćanstvo i islam avramske religije, tako ih zovu u podelama, prema tome kad tu postoje podele, a poprilično su slične sa sličnim imenima anđela, proroka i tako dalje, različiti proroci, ali prosto ista je priča, siromaštvo pa posle kroz milosrđe dolazimo do nekih drugih ciljeva. Isto tako u politici, to su danas obećanja, jel tako, ako za mene glasaš bit će ti bolje, ukoliko uradiš ovo, bit će bolje, ali samo glasaj za mene da meni bude bolje. Prema tome, to je suština. Nema tu nekog pomeranja. Kogod, šta god, to je sve isto. Zna se ko se bavi politikom, zna se ko može da se bavi politikom, kome su otvorena vrata i tako dalje. Mislim, Isus Hrist je sam bio disident, jel tako? Zato što se pobunio. Jerusalim je u to vreme bio grad razvrata, kao što je bila Venecija sve vremeno. On je čovek lično sebe založio, onda je on zlopotrebljen, sve njegovi motivi su zlopotrebljeni na tajni način i prosto su postizani ciljevi preko prividne ideje milosrđa. Isto tako političke partije sve do jedne i bez izuzetka obećavaju kule gradove u stvari običnom čoveku do neke svetske pobune, do neke samospoznaje koja će, ali to prvo mora da dođe na pojedinačnom, individualnom nivou, pa kasnije udruženja tih koji su se samospoznali neće biti nikad bolje. Prema tome, nisam ja tu pesimista, poprilično sam realan, ali govorim o tome da ljudi koji imaju, jel tako, čime da razmišljaju, ne veruju uopšte u političke promene. Mislim, političke promene znače da nekom tamo bude bolje po nekom nalogu iz inostranstva. Nemam više iluzije. Prethodne 2 godine kao aktivan učesnik i u protestima i u borbi protiv svega ovoga i u dodiru sa tim poganim slojem sam shvatio da su oni svi isti, tako da uspeo sam da kako bih rekao, sve to prepoznam, nisu uspeli da me uvuku, hvala Bogu, niti sam ja to dozvolio, ali znam ko su i šta su. Preležao sam dečje bolesti i idemo dalje. Šta će se desiti u skoroj budućnosti s obzirom da nam je promijenjen ustav sad u januaru?
Ništa, možemo da pogledamo, možemo da evo, ovo nam se dešava. 1. septembar čekamo da vidimo kako i na koji način će da sprovode tim podzakonskim aktom ovaj zakon o socijalnoj zaštiti. Izvinjavam se, i ponovo sam pogrešio, zakon o socijalnoj karti. Sama budućnost, planirana budućnost, ne mora da bude budućnost koja će se dogoditi. Budućnost nije napisana, postoji sadašnjost, jer onda bi život izgubio smisao. Prema tome, ja i dalje verujem u neko osvešćivanje nevelikog broja ljudi i takvi ljudi će moći da pobedu čovečanstvo u nešto što će biti nekakvo oslobođenje ili barem rasterećenje. Prema tome, neće se ovo završiti bez nekakvih sukoba na međunarodnom nivou, kao što sam rekao, kada završe, krećemo na ručno podešavanje i krećemo na međunarodni sukob. Prema tome, to možemo dalje očekivati, jer ovakve stvari se i ne mogu rešiti bez nekog međunarodnog sukoba koji je sukob inicijalnog dobra i onog fundamentalnog, dakle, temeljnog, ali i krajnjeg zla. Prema tome, dok se ne promeni ovakav raspored snaga u svetu, nema boljitka. I to vam kažem onako poprilično racionalno, što ne znači da treba da klonete duhom, nego da se borite u domenu svog života, svoje porodice, svojih prijatelja i da tu tražite neku oazu, lični spas. Ništa više od toga. Ovako globalno oni su postavili svoje igrače, dok ti igrači ne budu skinuti u svim državama i na globalnom nivou nema nikakvog naročitog pomaka. A šta mislite, da li je novi svetski poredak i ta globalizacija sveta već uspostavljena? Pa mislim da je ona poprilično uspostavljena, što ne znači da je završeno do kraja. Sad mi ne znam u kojoj je to fazi, koliko oni opcija imaju. Ako krene, vidite, ako ne može, onda može rat. Ako ne može rat, onda može čipovanje. Ako ne može čipovanje, onda može nešto treće. Onda mogu vanzemaljci, mislim, koji ne postoje očigledno, nego oni manipulišu tom informacijom i onda to rade. Većina čovečanstva je pristala na to i iskreno da budem, nije mi ni žao. Verovatno smo to i zaslužili, zato što smo bili inhibirani svim materijalnim stvarima, a kada počnete da materializujete duhovnost, onda dolazi i do pristajanja na sve ono što proizilazi iz toga. Da li je saga oko Rio Tinta završena ili se iza brda valja nešto mnogo gore? Vidjet ćemo to, ja mislim da je samo privremeno rješenje, prema tome verovatno će se isto pojaviti samo u nekom drugom obliku, na nekom drugom mestu ili pod nekim drugim imenom, prema tome sve će vam biti rečeno kada budu završeni izbori. Sada se govori o nekakvim vozovima od 200 km na sat, iako je prosečna brzina vozova u Francuskoj 346 km na sat, prema tome, eto, mislim, sada se prosto grade Potemkinova sela, a sve ono što bude posle izbora i kogod dođe, vidjet ćemo, suočit ćemo se sa istinom, ne verujem da su se oni povukli, to je samo priča za predizborno kupovanje tišine, da se ljudi ne bi borili, a i ti koji se bore tamo za to pod lažnim zelenim agendama i iz Rockefellerovih budžeta se finansiraju, nisu ništa bolje od ovog na vlasti, tako da, mislim, u suštinski isto.